U 67. godini od bolesti COVID-19 preminuo je poznati muzičar Đorđe Balašević. U vreme služenja vojnog roka u JNA 1981. godine glumio je u televizijskoj seriji Zastava filma Vojnici. Tom prilikom intervju sa njim radio je naš kolega Mirko Lukanović. Balaševića sam upoznao za vreme njegovog služenja vojnog roka, kada je istovremeno igrao u Zastavinoj TV seriji Vojnice. U to vreme, kao novinar i fotoreporter, sa njim sam napravio više intervjua sa kojih nosim nezaboravne uspomene. U mom sećanju ostaće zauvek kao mnogo dobar čovek, čija umetnost, odnosno muzika, ne zna za vreme i granice. Zato večna mu slava i neka mirno spava. Druže, poručniče, ja mislim da... Nemojte si! U opštenarodnom otporu grada mogu da učestvuju samo pešadijske i recimo oklopne jedinice. A desetar vidiš tvrdi da može i avijacija. Ne. Avijacija, artiljerija i ostali rodovi mogu da učestvuju samo u završnim operacijama za oslobođenje grada. Jer koga da bombarduje avijacija? Naše građane. Svoje rođene je jado. Sedi, Lalo. Eto, vidiš, šta sam rekao? Da znamo, ko dva i dva. To neće biti ni malo laka borba. Dođite nam opet. Hoćemo, da mogu. Jeli, jer samo ovaj film gledamo. Idemo dalje drugo. Jok, ima još jedan, pornografski. Dobro. Za tebe. Stojišin. Ja. Na koje snage se oslanja rukovodstvo otpora u gradu? Pa, oslanja se na sve. Na omladinu, pa na udarne grupe, na teritorijalce, na jedinice JNA u blizini. Na svakog patriotu, bilo da je muško ili žensko, staro ili mlado. Tačno, eto, to je to. A na JNA? Pa rekao sam i na nas. Dobro, znači i na jedinice Jugoslovenske narodne armije kao nosioca oružane borbe protiv agresora. Sedi. More daj isprave, a zabradit ćemo lako. Popodnevni program. Jelovni. Jelovni. Za večeru ima tri jela. Prvo jelo. Pasulj. Drugo jelo. Imaš sreće, stigo si na pasulj. Treće jelo. Makaroni sa sirom. Salata. Pod A. Kiseli kupus. Pod B. Cvekla. Ti cveklu, Bogorodicu. I mislim da je krivica za to na sve nas. Melšpajs. I... Svi smo mi... Eurokret! Tišina, drugovi! Nastavi, Tavče. Za proteklu sedmicu. Najbolji bataljon, majora Stojimirović. Najbolja četa... Slušaj dobro! ...Dana Borojević. Najbolji vod, poručnika Ličine. Najbolja odeljenja, desetara Nikolića, Rudije, Ničevskog, Župnika i Zupanca. I Vidića. Najbolji vojnici... Dobro, drugovi, ne treba više da slušate. Regrut s bradom, stoj! Stao sam. Ime i prezime. Borivoje Potkonjak. Godina rođenja. 955. Jesi član saveza? Nisam. Kandidat sam. Aha. Tri koraka napred. Na levo. Poručnik Bradić, izvolite, druže pukovniče. Proveri ko se to tamo igra sa razglasom. Interveniši kod načelnika vojničkog kluba, zastavnika Markovića. Razumem, druže pukovniče. Zastavnik Marković. Po naređenju komandanta puka, odmah proverite ko vam se to tamo igra sa razglasom. Razumem, druže poručniče. Zar niste čuli šta vam ovaj tamo radi? Nisam, druže poručniče, pošto su vrata, to je zatvorena. E sad intervenišite. Razumem. Na levo. Na desno. Na mesto voljno. Mirno. Mirno. Šta čekaš? Nanosi se.
Brže. Jesi li onaj alkohol? Eto, drugo. I to je vaš vojnik. Jesi, jel tako? Ukazana mu čast. To je zabranjeno, razumeš? Da vodi razglas, a on zloupotrebljava i naše i vaše poverenje. Vidit ću. Idi u stanicu i dovedi ga. Razumem. Na Grejsa je kaniko njegov. Izvadi flašu. Stavi je na zemlju ispred sebe. Spusti je na zemlju, je li jasno? Brže! Šta čekaš? Spuštaj flašu! Znači tako, Stojišin. Ti se igraš, a načelnik kluba treba šta? Treba da crveni pred drugom pukovnikom. Samo sam se šalio, druže Zastaniče. S kim si se šalio? S ovim novim. Nisam mislio da... I kako si dočekao novog druga? Malo sam se šalio, druže kapitane. Bilo je dogovoreno da na razglas uvedemo i humorističke emisije. Jel da? Da. Nema, sve jasno. Baš sve. Od A do Š. Dobro, Stojišin. Da vidimo. Kojim će pravcem neprijatelj da nas napadne? Selo Karani, kota 305, Mlinice. Siguran? Potpuno. E, pogrešno. Prvo, možda uopšte neće da napadne. A drugo, može da krene i pravcem. Zapadne padine Debelog brda, vinogradi. E, moj ti. Tako je rekao drug kapetan. Jakuš, da te pitam nešto. Pitaj. U kom ti je mesecu, žena? 8 meseci. 8. A što? Pa to je već... Slušaj, da ideš kod komandira i da tražiš 8 dana odsustva. Kad imaš voz? U 2. Šta je bilo, da te pustio? Ma jok, ni da čuje. Šta je rekao? Rekao je sutra u 11 da dođeš kod njega na raport. Ja? Zašto ja, majku? Prvi dan ove godine pa na raport. Ma nema veze, danas nećemo da mislimo na sutra, jel' tako? Danas je najveseliji dan. Najluđa noć. A sada čestitka koju je preko razglasa uputio komandant puka lično. Citiram. Svim vojnicima, mlađim oficirima i oficirima našeg puka želim mnogo sreće, radosti i uspeha u daljem radu u nastupajućoj godini. Pukovnik Milorad Koprivica. I mi njemu. Hvala. I ja njemu. Hvala. Ajde, nastavi. Ti. Druže kapitane, ne bih hteo da zadržavam ni vas ni drugove. I samo hoću da izjavim da to sa ovim drugom nije bilo u redu. Mislim, i sad ne znam šta mi je bilo. Potpuno se slažem sa vašom osudom. Dobro stojiš, sedi. Nemoj da me zoveš ako nisu ilegalci. Vidi koliko ima kafe. I ova 2 džaka. Ima tamo još. Eksploziv, trotil. Kakav eksploziv, kakvi bakrači. Pomiriši drug. I ima još kafu. Tačno, deterđent. Ulje, šeker ima, sve ima. Deterđent, kafa, ulje. Pišta, Đere ide. To ćemo sve da rekviriramo. A šta vam pada na pamet? Žarko! To stvarno nema veze sa našom vežbom, sa ratom. Ima s ratnim dobitnicima. Pržionice ne mogu da postignu. Cene prevoza su skočile. Društveni sporazum još nije potpisan. A vi zalihe. Šta bi bilo da je pravi rat?